Naša priča počinje na svečanoj dobrodošlici svih učesnika. Svi prisutni delili su istu neizgovorenu misao. Ko će poneti pobedu na Greybornovim igrama i čija glava će nositi krunu sunčeve loze. Naši junaci su pod barekom princa Aureliusa zauzeli svoje mesto za stolom. Jel ostali se pridružuju zdravici? Da. Ja ću da držim tu Da, Aureliusa! čašu, pehar, što god u ruci i da pogledam kao on na tronu, na ovoj stolici, kažem: pomaže sol domaćine, oj li ti ručak otvorit? Jer jede da mi ovde uzmemo da jedemo, da on ne otvori ručak. Taki su ti maniri, jadna ne bilo. Jurile ono sa punom brate ustima, ono kao lema dva bataka odjednom. Ja želim Kim pobatici? insight kako su drugi reagovali na njegovu opasku. Okay. Primećuješ da tim iz Orodeškog središta je potpuno odeven u isti ok. Izgledaju od svih ostalih timova najuređenije, najpripremljenije, skoro kao da nisu randomno izvlačeni za razliku od vas. Gledaju vas popreko. Ostali timovi, neki pokušavaju da zadrže smeh, neki su uplašeni. Okrenut će se ka Jurili i samo će... Svi su obučeni toliko u crno kao da se spremamo za sahranu, a ne za takmičenje. Ovi spremaju se za sahranu, ali njihovo... Vidi mi se kako razmišljaš. No god ti džab ovo, šta ti je ovo? Ja jedem neku salvetu ili nešto. Andromeda će da uzme jedno od salveta i da mu pruži ovako. Možda će ti ovo A ti trebati. nećeš, krenem jedem i tu salvetu. U tom momentu vidjet ćeš kako leži na tronu Greyborn, podiže lagano ruku, muzika prestaje. Osjećate kako je u prostoriji čak i malo hladnije. Vidjet ćete senke koje sede za tronovima iza njegovog, kako ustaju. I primetit ćete kako svaki princ ustaje iz stolice. Jedan po jedan dolaze do svog tima i sede pored njih. To je vaš princ, Aurelius Solario. Tako da mu mašam. Vidiš da je čovjek jako umoran, prekriva celim svojim stavom svoj umor. Vidiš da mu je brada blago neobrijana. Izgleda da je Aurelius malo premoren danas. Jurlija, šta si ti primetila? Jeste, ali Nešto nije u redu, nešto nije u redu s njegovim hodom. sad ćemo da ga pitamo. Vaš princ će da sedne kod vas za sto. Dobrodošli, gospodo. Jesi li dobro? Jesmo li dobro za vas, gospođice? Mi jesmo. Koliko znam, trebalo bi da persirate svom princu, a ne da ga vređate tim načinom govora. Slava bila u vaše ime, princ Aurelius. Danas moramo da pokažemo svetu šta znači služiti Gvozdenmarku. Trebalo bi da ostanete verni, pronicljivi. Iskreno, što se mene tiče, samo nemojte da poginete, ceo ovaj rat je besmislen. Bibliotekara koji kaže: počnite sa gozbom, posmatrajte svoje Falim te sol. saveznike i rivale. Sutra će šuma Dunkenwald testirati vašu spretnost, snagu i mudrost. Svaki pokret dana, svaki osmeh ili šapat može vam doneti ili oduzeti poene u očima vašeg princa i našeg gospodara Greyborna. Aplauz. Ja hoću da gledam onaj matching team. Sa 21 primećuješ kako Cassian izvlači mapu, ukazuje im Dunkenwald i svi ćute, svi ga gledaju, niko ne smije ništa da kaže. Vaš princ će da kaže: gospodo, ja iskreno mogu da vam dam ovu staru mapu Aradola, jer ja sa gospodinom Hektorom Greybornom ne komuniciram zadnjih 15 godina. Kako ćemo, šta ćemo, gde ćemo? Ja nije znam Kako se koji vi zovete, dragi gospodine? Aranđel Gromobran. Hvala vam na vašoj usluzi. Naše Neki princestvo ne bi moglo se hraniti bez ljudi put vas. Ajde, gdje? A ostali? Ajde, takika ja kokoš, a takika ti ima samo jedan. Pa, ima nas 7, ali... Biće to manje, ne brini se ti ništa. Recite mi, odakle ste? Dolazim iz Dugolda, tako da se nadam da sutrašnji izazov neće nas koštati prevelikih resursa. Čuvajte se plemena sa tamnim kopljima. Želim da proverim da li se nalazi bilo ko je celestial, ko je fiend ili na bilo koji način magijski izmenjen. Primećuješ da svi prinčevi kreću u tvojim očima da svetle na različite boje. Havnognevski princ, Tiber, Cassian, ti svetle nekom duboko crnom bojom koja je prolivena i pomešana sa crimson crvenom. Lucullus, Marcellus, Dravian i vaš princ svetle apsolutno zlatno. Osjećaš se da su više holy nego unholy. Princ Crne doline, Severian Oktovar, svetli tamno sivo. Kao da je mrvicu čak i undead. Da, dala si im aura čak.
Primećuješ da mač kapetana Cassianovog tima i svi daggeri Tiberovog, odnosno Hamnognev tima svetle crne, kao da su krst. Vidiš da Greyborn konstantno menja auru. Čas je žuta, čas je zelena, čas je plava. Light show je lik. Znači, ne možda mu provališ auru, niti kakve moći koristi. Vidite za stolom Andromedu koja samo pada joj glava i počinje blago da masira svoje slepočnice. Ne, Nisi ni vino popila, a već se napila. mislim da sam videla nešto što nisam trebala da vidim. Da. Ću da proverim, imam i šlic zakopčan. Ček, ja nemam šlic. Kao bože. Šta si to Ja videla? ću, izvinite ako je veoma intimno pitanje, ali šta je delirium? Zašto Greyborn izgleda tako? Delirium je njegov božanski aspekt, isto kao što mi imamo svoje aspekte. Njegov aspekt je veoma nestabilan, vezan je za nestabilnost same mane, tako da je nepredvidiv i generalno niko od nas nije nešto mnogo voljan da se kači s njima, nije ni pametna ideja. U tom momentu, Jurilija, ti primećuješ kako Tiber Varos, gde su bodeži tim, šapatom usmerava ruke njegovog tima ka bokalima vina na ostalim stolovima i primećuješ lagano svetlucanje. Primećuješ da se malo smeška i vidiš kako bukvalno lebde malecne kapljice ka svakom od bokala. Ja ću da skočim, da kažem. Obustavljaj žurku! Ja bi mogao još vina. Koji bre? Nešto loše U tom se momentu, dešava. kako si ustala i rekla stanite, Greyborn će da se uspravi iz svog sna. Vidjet ćete magnu na njegovom mestu i vidjet ćete kako se pojavljuje iza samog Tibera. I samo će mu stavi ruku na glavu, samo ćete da vidite kako mu glava eksplodira u 1000 leptirića. What? Oh! What? Fiksira mu je pogled na ceo njihov tim. O ne. I ima da kaže, izdaje u mojoj sali, gospodo. Haha, takvi postupci neće biti tolerisani. Zar vi ne čujete mog bibliotekara, gospodo? Bukvalno vidite njegovo mrtvo telo kako propada na zemlju i kako aspekt vina izlazi iz njega i evaporira u sam vazduh. Život mu je automatski ugašen, leptirići lebde svuda po hali, kapljice poizona koje vidiš isparavaju, tim Hamneva potpuno su na kola stali u šoku. Samo će da tapne 2 puta Greyborn i ceo njegov tim će se pretvori u leptirići i da odleprša. What? Je li ovo magični trik ili... Kako je sve počelo da eksplodira i kako je sve počelo da ide u blagi haos, Andromeda će brzo da ustane i da uzme svoj štit koji ima mač u sebi i da stane ispred Aureliusa kao da ga zaštiti od toga. Ja ću onako batakom Dobro. da mašam one leptiriće da jurim da ne prilaze. Ne znam šta su. Primećuješ kako Greyborn prilazi tebi, naš dragi farmeru. Mladi gospodine, ovo je za vas. I daće ti leptirića. Stavit ću ga na ruku. Šta je ovaj leptirić? Taj leptirić postaje vezan za tebe. I sada znam, ko si ti? U tom momentu primećujete da sami timovi iz Sunčeve doline i Skalije zajedno sa svojim prinčevima ustaju, poklanjaju se i kažu: naša priča se završava ovde, draga gospodo, nama nije ni do krune u ovakvim uslovima. Srećna vam borba sutra. I ima da izađu. Ostalo je praktično 4 tima. Ostao je Cassianov tim, ostao je Severianov tim, ostao je tim iz Sekuste, Dravian i ostali ste vi. Jel možem možda da ja odem s ovim timom što odustao, da vidim da li je možda ostala neka mapa njihova, nešto bolje, da imaju neku opremu za sutra? Primećuješ da su pokupili sve svoje sa stola i da su samo ceremonijalno izašli iz prostorije. I ustaće bibliotekar i reći će: Zora donosi pravi test, gospodo. Sutradan čeka vas taj izazov. Bićete odvedeni u svoje ode, ako imate nešto da kažete svojim prinčevima ili oni vama. Sad vam je posljednji pokušaj, odnosno šansa. Staraj. Možeš spavaš, ja ću da ustanem. Kao što vidite, nama prinčevima su trenutno ruke vezane za većinu stvari. Ali ono što mogu da vam dam su ovi broševi. Izvadit će par broša sa simbolom zlatnog zmaja. I reći vam, svaki od ovih broševa drži malo sreće. U najgorem slučaju slomite ga i imat ćete šansu da ispravite nešto što možda nije pravedno. Gospodin prinče, mi polažemo svu nadu u vas. I ti se samo odmori za sad. Mi ćemo da zbrinemo ovo ostalo. Ja ću da uzmem broš i da otkinem još jedno dugme sa košulje i da mu dam. Stavit ću onaj broš na košulju da zakačim da sam otkinuo dugme. Hvala ti, Aranđele. Seljaka je mnogo, Aranđel je jedan. Ja znam 3 Aranđela. Koji bre znaš? Možda smo rod. Mislim da ne ide po imenu. Jasni ti to nje. Filip će da ponizno uzmete broš i tu Saroma, pošto je spominju. Kada nam je dao taj broš, mogu ti pa da bacim Detect
poison disease na našeg princa, pošto drugi su rekli da izgleda umorno, pa da vidim tipa da li je bolestan ili nešto tako. Nije ni poisonovan, niti ima disease, samo je fizički izmoran. Rekli ste da su vam ruke vezane, ali ne da su vam usta zapušena. Šta imate kao savjet za nas prije nego što počne sutrašnji dvoboj? To jest takmičenje. Ubijanje drugih nije dozvoljeno. Ako možete da zaustavite Cassianov tim, jedan od moje druge braće nije naročito loš čovjek. Uspeli vi ili ne, dokle god Cassian ne uspe, carstvo je relativno bezbedno. Jel onda mi da se fokusiramo I da on ne sastavno. uspe ili da se fokusiramo da mi uspemo? Fokusirajte se da uspete i ono što mogu da vam preporučim je koliko god je Greyborn lud i zagubljen u svojim mislima, ceni dobra dela i nežnost. Svi prinčevi se vraćaju i sedaju na tronovi za Greybornovog trona. Ono što ti primećuješ, Žare, jeste da kako oni sednu na tron, oko njih se suzbija debela gusta magla, koja malte ne prekriva većinu stvari koje vidiš, ali sa svojim 24 primećuješ zapravo da im se oko ruka pojavljuju određeni metalni svetlucavo-plavi okovi i da su malte ne, dok su na tim tronovima oni potpuno suspendovani da bilo šta rade. Bibliotekar usmerava gardove Greybornovske da vas odvedu ka vašim odejama i primetit ćete da vas lagano vode u jednu odeju gde ćete večeras da prespavate. Tu možete da podelite svoje mišljenja i da skujete plan za sutra. Eto, ja sam na kraju mislio ne predstavim. Ja vadim flašu vina, onu sa stola. Pazi vam, Ili povadi čaše. pokazat ću na Andromedu. Ja tebe mislim da znam, ali onako nešto. Jes ti ona što kažu... Mi smo na istom imanju. Ja sam ti pomogla da Pa od te videh je... Da, vidim da udarac konja od pre nekoliko dana ti još uvijek ostavio utisak. Nada A da, jesam ga klepio malo jače. Ljudi, imamo veće probleme od konja. Koji problem? Fino. Ja imam ideju, imam plan. Kao, mi ne smemo da se bijemo sa njima, ali Čija si ti? ja sam Ti bre svega moja. reci. Jel voliš ljute paprike da jedeš? Nako. Onda se ne znamo. Mi sutra moramo da pobedimo. To nam je plan. Jeli, zeleni ti čoveče, kako se zoveš? Ja, Vera Vum Filip, drago mi je. Vera Bum. Ok, Vera Bume. No, ne, Filip, Vera... Filip. Vera... Filip, Filip Vera Bum. samo Filip, Filip, Ili. Filip, Fili... tako, Filip. Vera... Ili. Jeli, jel ta zmija, šta ti je to? Jel ti pričaš sa tu zmiju? Zmija pogleda u tebe i krene da priča umesto Žareta. Kaže ti, ja sam izgubljeni duh iz te stare šume u kojoj ćemo Aha. sutra provesti vreme. Jel ti se šeta? Da Dobro. prošeta možda do tuđih soba da izvučemo još neku informaciju jer kao samo šeta. Pa ono, mogli bi. Prvo vidimo koji se kako zove ovdje. Ne mogu više da te zovem Šerga Repić. I ovog Veru. Vere, fuj, Fili. Vera, Fuj, Filip. Mislim da je to bio stari rodestinski za zovem se, ali... O, Deda me malo čudno vaspitao. deda. Da. Čiji si ti? Dedin. Koji ti je deda? Nije deda, Deda. deda. Ne znam, čovjek mi je samo rekao deda. Rekao je da je to deda. Ja sam Jurilija. Ako volite ljute paprike, sigurno znate za mene. Ja sam ekspert za ljute Što li stvari. ih uzgajaš? Da. A gdje su ti? Neću samo da se skenjam. Zar vi niste imali veliki požar koji vam je uništio u sebe? Ko pita? Andromeda će da se polako pokloni. Ja sam Andromeda, ćerka čarobnjaka Murdoka. Moja zvanična titula je Idrija, ja sam jedna od viteškinja. Upoznali smo se pre, ja sam vam pomogla pri krećenju vašeg stana. Aha, da, ti si dobra. Da, tada sam. Nosila sam vezanu kosu, imala sam drugačiju odeću, ali... Drugačije je skroz kada si obojen u kračilo. Kako se To si ti! A, I tebi kračila kuću. ma ne, nego je ne prepoznah u oklopu. Pa to je. Kako kračenje Ma, to neki kreć. Ali, htjela sam da kažem, Jurilija, damo Jurilija, izuzetno mi se sviđa vaš plan za špijunažu, iako Ja da? ja lično ne bih mogla da ga izvedem. Ne, ali to Pa nije treba da imamo špijunaža. info. To je Hmm. šetnja. Jer zmija mora protegne noge. Zmije nemaju noge. Zmija noge. Ali nije. Ali zmija krije noge. To je poenta. Što krije noge. I onda ih proteže kad niko ne vidi, zato mora da ide da se... Jel imaš ime čoveče zmije? Žare. Žare, drago mi je. A ja sam ti čuo za nekog vrača što ide naokolo, nosi zmiju na štab i pretvara se u lisicu i kolje kokoške. Aj, to su te seoske priče, mani, to imamo posao sad. Jok, pretvari se, brate, i u medveda da nije. Slušaj, tu zmiju, da šalješ, ne znam
koji je pametniji od vas dvoje, ali da ide jedna... A zmija je pametnija. Da, ide do WC-a samo i da vidi, ako može da vidi, znaš to. Zmija se polako otkači od tog drvenog štapa i krene da lebdi ka What the fuck? vratima. Ti A si- ne, ti si- ti ne kukaš krije što noge, zmija nego nema noge, krije krila. Kako ste rekli da je vaše ime? Žare. Žare, da li bi mi ste se vi i vaša zmija pridružili u šetnji oko zamka? Mogli bi da uradim ponovo onaj trik koji sam uradila dok smo bili u... O, dobra ideja. Onda ne bismo samo lutali. Da, to zvuči kao dobra ideja. Možda da idete jedan i drugi, pa ako naiđe jedan da čuva stražu dok drugi špionira na prozor. Možemo oboje, plan. ja i zmija, kao i vi da osmotrimo oko zamka. Pre nego što krenemo, pre nego što uradimo bilo šta. Ako je to nama palo na pamet, sigurno će pasti na pamet i ostalima. Ali mi nemamo Da li ništa. imamo nešto? Mi nemamo nikakvu informaciju, mi nemamo šta da ponudimo. Oni to ne znaju. Okej, znam ja šta ću. Ili vadi neke Mislila mape, sam crte neke gluposti. Već je krenuo da radi to. Ono što vidite u sobi jeste da postoji sto koji na sebi ima par zlatnih novčića. Privedete ćete veliku sliku na zidu koja prikazuje viteza u sivom oklupu sa simbolom kolovrata koji gleda ka prostoriji. Imate par kreveta i prozor, same zavese koje se lagano vijore jer je blago odškrinut prozor. Ej, mogu ja da bacim Ili ima Detect I sa Magic? 15-icom, da, možda baciš Detect Magic. Primećuješ na samom uglu zavese kako počinje da svetluca pauk. I primećuješ da je škola magije i iluzija. Aha. Well, Šta se smeješ, Nije. Jurilija? dakle, Pili, kažeš dao nam je princ mapu sa tajnim blagom. Namigujemo onako, ja, Pili. Sljedećeg objektiva. Da, još bolje. I blago, jel da? Ajde, onda vas dvoje, vi ne smete da čujete ovaj veliki divan plan. Vi idite, šetajte negde, mi ovde moramo da razradimo jako bitne planske organizacije za ovu tajnu mapu koju samo mi imamo. Šta pričaš jedno? Okej. Je mogu jedan Anđelo, insight da desi shvatim protiv šta se Ino. dešava? Primetila pauka na samoj zavesi, ono blatantly laže. Znači, izmišlja situaciju gde postoji neko blago i pravi lažnu situaciju da bi taj pauk čuo netačne informacije. Naravno, Jurilija, Jakin mislim se da je to je. to apsolutno fenomenalan plan. Zašto A ne sad bismo ja pričali? počela. Ću da pogledam ono vino, onda u njih dve. I da sklonimo ono vino u stranu. Ono. Ne, vas dva izađite, nas, Fili, seljak i ja ćemo da dogovaramo, vi idite negde. Hoće da izađe iz sobe, ko će da ostane? Žare izlazi. Dobro. Ja ću da potapšem Juriliju samo jednom i da joj, ali ću da joj dam jedan sanctuary dok odlazim. Jureli, osjećaš kako te obliva blaga, mila svetlost i osjećaš se zaštićeno. Ok, Žara i Andromeda otvarate vrata, pre sebe vidite dugačke hodnike sa blago prigušenim bakljama. Trenutno ne vidite stražare nigde. U kom pratu ćete vidjeti? Ali ćete vidjeti na gornji sprat, na donji sprat, vi ste trenutno na srednjem spratu. Mislim da bi njemu najviše odgovaralo tipa da idemo dole. Ne, u stvari, možemo ići gore pod izgovorom da želimo da vidimo pogled mesečan, onako takvu glupost. Plus, ako smo gore i ako su gore neki balkoni, možemo da koristimo ovaj deo kao neku osmatračnicu. Mogu li da pustim zmiju da ide ispred nas? Zmija se gmiže uz zid, bukvalno, ulazi u senke, kao da joj je potpuno prirodno da je skrivena. Andromeda, ti primećuješ da i sam tvoj novi saputnik i ona su veoma vešti u bežanju iz nezgodnih situacija. Ono što ti vidiš kroz oči same zmije jeste da postoje stepenice koje vode na gore. Pretpostavljam da će zmija da ode prvo tamo, a vi ćete da se šetate lagano na gore, jel da? Jeste? Da. Kako se zmija penje gore, vidi jednu sobu iz koje izlazi lagana crvenkasta svetlost. Ima blagu šupljinu ispod vrata kroz koju procenjuješ da možda može da se provuče. Andromeda će blago da se nasloni na zid, gleda u svoje koplje i proći će prstom preko zlatnih krila i ponovo će da pokuša Divine Sense da osjeti šta se u stvari dešava u prostoriji. Primećuješ da u sobi svetli crno, jedna tačka poput onog mača koji si videla iz Kasijanovog tima. U ovoj sobi izgleda da je Kasijanov tim, ali također imam ne baš lep osjećaj da nas možda gledaju. To sam znala. I od tih vrata gde je protivnički tim, otvorit će vrata, njihov kapitan i reće: Idri, Andromeda,
Zamolio bih vas da se vratite u svoje krilo, znate, mi se ne šetamo noću. Andromeda, vidiš da oko njegovog struka šljašti crno onaj mač ukleto koji osjećaš. S druge strane, ti, Žare, znaš da ne primećuje tvoju zmiju. Odnosno, tvoja zmija trenutno ima priliku da uđe u sobu neometano. Znaš šta, neko uđe, ajde. Zmija lagano ulazi u sobu i uštekaće se u nekom uglu ispod zavese. Šta ćeš ti da odgovoriš, Andromeda, ovom gospodinu? Vi znate moje ime, ali ja ne znam vaše. Slobodno se predstavite. Idrios Darius von Renfeld. Ako želite da krenete sa mnom, rado možete da mi se pridružite do balkona gde sam krenula. Interesantno. Poću s vama do balkona. Da vidim šta imate da mi pokažete. I krenut će sa tobom ka tamo i kaže, a vi, gospodine, koje je vaše ime i titula? Ja sam Žare. Nemam neku titulu. A možda i zaradite sad, mladi mladiću. Ako uspete da pobedite naš tim, što čisto sumnjam. Fantastično, Ok. Idrius Dariuse. Žare, polaziš li s nama? Gospođice Andromeda, izvolite, ka balkonu. Andromeda će polako da napravi onaj kao malo podrugljivi poklon i da mu pokaže rukom, da vodi Aha. put. On će da ti ignoriše i da nastavi samo pravo. Ne reaguje na provokaciju. Ok, zmija je ušla u prostoriju. U samoj prostoriji vidi još 4 osobe. Nek mi baci zmija perception zapravo da malo detaljnije pogleda. Primećuje, znači, jednog starijeg čoveka sa sedom kosom, koji je malo krupniji, onako vrlije, i drži tablicu i beleži šta ostali pričaju. I primećuje još 2 vojnika. Jedan od njih drži prste na kovanicama i ima dagger izvučen ispred sebe. Zmija je dobro štekana sa onim 21 stealth. Da li možda mi baciš jedan perception za slušanje? Ok, sedmica not quite ideal, ali može da čuje generalno. I gde ode sad ovaj pih, bre? Maje se s onim prljavim gvozdenmarkovim ljudima. To priča ovaj debeli stari vojnik. Primećiš ovu ženu koja kaže, on na sebi nosi artefakt, ali ne brinite se, kompas je i dalje kod nas. Kaže, pa šta je kompas kod nas, on i onako pokazuje samo na zverinje u šumi i svetli jače ako su jače zverinje tu. Druga dvojica će samo da ćuti i da šljakču. Jedan sa novčićima ima da kaže, a da mi potkupimo timove samo par hiljada golda, mi samo damo pare sutra i onda oni kao izdaju svog princa i sve je super. Ma nema šanse neko da prihvati, bre, ovi viš da su neustrašivi. Iskreno, ja sam se malo plašio kad mu ovaj otkinu glavu, bre. Ko normalan, bre, leptire, bre, pravi od glave, bre. A i Kasijan će glavu nama da očepi, ne budemo li uspili u ovome. Imamo kompasa, znate šta ja imam još? Imam napitak. I izvadit će crveni napitak. Ako naletimo na nekog vukodlaka, može jedan od nas da se pretvori još jednu takvu zverčinu. Ja bi iskreno da lovimo vukodlake. Mislim da je bolje da jurimo Šrekenspina. Ali, čuo sam da oni Adlerajtovi, one zveri konjske sa kljunovima vrede najviše. Mada crno koplje njih koristi kao svoje zveri. Vidite jednog od onog vojnika koji oštri mač i kaže, gospodo, naša prednost je disciplina, vi se nešto ne ponašate generalno disciplinovano. Nek se drugi tuku sa prvom zveri koji im stane put. Mi idemo na planirani lov, što ređe što smrtonosno. Ja bi iskreno i nekog jednoroga ulovio. Sigurno vrede dosta poena. U tom momentu će da zamaše mač ka tvojoj zmiji da joj odseče glavu. Rolao sam na tvojim tizovima. It's fine. Vi idete sa Dariusom ka samom balkonu. Osjećaš kako ti je cut-offova na pola puta mreža sa svojom zmijom. I izlazite na terasu, osjećate svež vazduh i vidite u daljini ogromnu, debelu borovu šumu sa borovima koji su visoki po 30 metara. Odnosno u daljini vidite sam Dunkenwald. I gospođice Andromeda, šta imate da mi kažete vi ovde na ovoj divnoj terasi? Nemam da vam kažem ništa epohalno, da budem savršeno iskrena. Planirala sam da dođem ovde sama ili sa mojim prijateljem, ali možete da vidite. Andromeda će da uzme ovako, i svoje pek će da uzme ovako malu knjižicu, i kako je otvori i podigne ka nebu, otvorit će se kao gomila slova iz knjige koje će poletiti gore u vazduh, u snopu svetlosti. A sada čekam. Da, Kako ste čekate. vi danas, Dariuse? A kakva je ovo svetlosti vaša knjiga, mlada dama? Mećete kako se vraća zrak svetlosti od ozgo? I kako taj snop svetlosti se vrati u Andromedinu ruku, ona dobije svoju malu knjižicu nazad. To su priče o vitezu i njegovoj princezi koji zajedno ide i pobeđuju zmajeve. U ovoj Nisam posljednji neki bitki. fan zmajeva, mlada dama, mada vi u Gvozdenoj marci verujem da jeste. Oni se bore protiv mnogo više stvari. To nepravda, laži, neistine, uklete stvari.
Koje ste vi čuli Primetit ćeš priče? da ima reakciju blago na uklete stvari. Bacim insight. Samo ugasi taj di sad veter za Boga. Pogledao je ka svom maču, stavio je ruku i maltene ga je podvuku iza leđa, onako suptilno. Osjećaš da je vrlo nervozan, kako si to rekla, malo mu se sliva znoj. Uklete stvari? Uzet će, otvorit će knjigu i pokazat će jedno od poglavlja. Vidite, u ovoj priči vitez i princeza su otišli do jednog zamka gde se nalazilo ukleto koplje sa dosta crne magije u sebi. Imalo je, šta kaže? I približit će se ovako Dariusa da može da, kao da pročita ono što je Murdoch pisao u nekom momentu. I ostala je legenda da ako god uspe da izvuče koplje iz kamena će postati novi kralj. Vi baš volite priče, mlada damo. A vi, gospodine Žarel, vi volite priče? Da, mnogo knjiga koje sam čitao su bile ili priče za decu ili o vitezovima i ostalim. A mogu ja vama da ispričam jednu priču? Apsolutno. Hoćete li da je Nekada zapišem? davno. Hoće. Samo izvolite. Nekada davno bila je jedna družina. Mala družina sa jednom crvenom lisicom, jednim žutim psom, jednim zlatnim retriverom, jednom zmijom i jednom vevericom. I sve te fine životinje su se odvažile i došle na teritoriju Vuka, koji je bio malo gladan. I Vuk, pošto je bio malo gladan, iskopao im je oči i proždro ih je sve. Nadam se da me razumete, draga damo. A sad moram da vas napustim. I ima da se uputi ka svojoj sobi i da ode tamo. Šta radite? Jer ću uskoro da saznam da je vaša zmija bila kod njih. Žare, koliko Žare možeš se jako okrene. da se držiš? Ne toliko jako. Drži se za mene kao da ti život zavisi od toga, jer ti zavisi. Andromeda, ajmo jedan athletics check, a Žare, ajmo jedan acrobatics check. Okej. Andromeda te baca na vrame kao vreću krompira i vidiš da bez bilo kakvog problema ona skače na gelender balkona i vas dvoje samo polako glajdujete dalje od balkona na zemlju. On je zatvorio. Da se lazite mirno na zemlju, pošto imate falling speed i maltene feather fall zbog tvojeg koplja. I vidite da u samom dvorištu sedi neko malo dete sa sivom kosicom i sivim očima. Andromeda će polako da spusti sve stvari i da... Izvini, dušo, ne znam kako da kažem, ali noći su hladne, ima da se razboliš. Hoćeš li da... Hoćeš ti jednog leptira? I izlazi mu leptir iz ruke i daje ti ga. Hoćeš 2 leptira? Vadi još jednog leptira. Hoćeš 3 leptira? A ti čiko hoćeš ti leptire i daje ti 5 leptira. Jel možete oboje da mi bacite jedan wisdom saving throw? Suksidovali ste wisdom saving throw, jel da? Interesantno. Primate po 10 psychic damage-a. Niste failovali, tako da neće da zna vašu lokaciju konstantno, ali čujete kako vam bruji Greybornov glas u glavi. Vreme da idete u sobe. I malo dete će vam mašni. Bye. Andromeda će da se uhvati za glavu, klimne jednom, pokloni se i krene. Da li smo dobili neku informaciju? Jesmo, dobili smo neke informacije, ali zmija je umrla u procesu. Tako da, mislim, znaju da najverovatnije će da bude lov na životinje u toj šumi. Njihova grupa će da se fokusira na opasnije životinje koje vrede mnogo više poena. Kroz nekih par minuta ulazite nazad u svoju sobu i vidite ostatak ekipe kako se dere Ne, mislim, aranđele. u potpunom smo haosu, brate, ono, kao ja kao navodno čistim paučinu, ono, razumeš, zataram ove pauke sad. Tu je blago isto usput, to su poeni, to su pare, tu da se ide jezero. Da, ovdje ima ozbiljna. Da, tako nam rekao princ, to je sigurno proverena informacija. Na dnu jezera mora da se ide, da, to je najbolje. Da. Sa 12 insight primećuješ da je Žare mrvicu obliven znojem. Jeste Kako prošetali? prođe šetnja. I Filip će ko slučajno pogleda pauka i risu. I gađat će ga patkom. Rest in peace, Pauk. A nemoj da ga Preko ubiješ, 10 nemoj da ga ako ubiješ, gledaš. mora da se vrati. Pauk možda može da relay informacije in real time, ne moram. A možda je... Kršća može da vidi istu. Relay. Gde je zmija? Poginula je u tvojoj ekspediciji, ali nam je donela dobre informacije što se tiče O ne, sutrašnje igre. jesi dobro? Biće dobro zmija sutra. Zmija nije totalno mrtva, zato što je duh, ali i sutra će da bude opet sa nama.
Ja ću da izvadim jednu ljutu Nažalost, papričicu da mu i već dam. smo- Izraženu On su. pogleda u tu ljutu papričicu i stavi je u džep i kaže hvala ti. Došete do stola ili ako šta već da imamo. I krenu polako da crta mapu otprilike, pošto je živao tamo. I stavljat će otprilike lokacije gde se nalaze određene živoljke. I koliko poena bi Konačne donele. informacije. Oni znaju da smo ih mi slušali, zato su i odsekli zmije glavu. Što znači da ne možemo da potpuno verujemo u sve informacije. Ne znamo u kom momentu su primetili zmije, niti znamo u kom momentu su oni mogli da počnu da menjaju informacije da bismo mi, jel te, dobili loše. Ne, zanima me da ima neka seksija ovde. Jurilija, imaš ti neke semenki od Ima tvoje papriku. ljute papričice? O da. Daj. U stvari, Žare, mogu papričicu nazad? Žar ti vraća papričicu. Odlično. Pa je sad, ću da uzem tu ljutu papričicu i da je izdrobim. Če si ti meni našla da objašnjavaš kako Pa da ne posadim moraš da semenku, si ti dropiš normalno? nepotrebno, pojedi. Ma to je Bacaš bre, to je papriku bre. dobru. Ma ne Najkvalitetnija brini ti ništa, papričica. Jurilija. Ja ću da uzmem te semenkice i da ubacim da malo otkopam u zemlju i da stavim semenkice. I onda ću da, sat vremena maltretiram tu zemlju, koristit će farming masteri, a iskoristit ću once per long rest ability da automatski procveta ta ljuta papričica. I mnogo će da bude dobra. Koliko tu dobijamo tih ljutih papričica? Ti možeš da harvestuješ ne jednu saksiju, nego jedan ar zemlje za 1 sat, što je 100 Znam. kvadratnih metara. Znači, mnogo se dobije ljutim Ali s obzirom papričica. to radiš saksiju, rećemo da ti je za tu sakciju nije trebalo sat vremena, nego 2 minuta. Dobro. I samo vidite kako on za 2 minuta baje, kopa bukvalno rukama po onome, izlazi mu zelena svetlost iz ruku i automatski izraste grančice papričice sa jedno 30 komada ljutih paprika. Šta si ti? I ne vjeruje šta vidi. Šta si ti? Izvoli, Jurilio. Ima dovoljno hrane za 4 osobe. Ja sam čovjek seljak. Ja ću onako da probam onu papričicu da premerim da li je dovoljno ljuta. Da li je Baci mi dobro? jedan constitution save. Pa i vadimo inko se tužen sebi, ja sam imuna na ljuta. Baci mi jedan constitution save. Jel ko je tvoje? California Reaper. Ok, sa Ti imaš 13 minus. suksiduješ, ali ovo je najljuća ljuta paprika koju si pojela u životu. Bukvalno California Reaper ima 2 miliona skovila, brate, u ove paprike, Hell yeah. odradio ih je smagiju, brate, da su najluđe ljute paprike ikad. Narednih 2 sata je ljuto usta, dok ne popiješ neko mleko nešto. Ne, ovo je dobro. Ovo je koga valim. To je, ja nju sujem. Mnogo je na ljut. Moja mala đavo. Sunce. Fucking volja papričica. Jebeni comic relief character. Okej, ajde sad da vidimo kako ćemo mi sutra. Anđele, Izvolite. sa čime sve to možeš da uradiš? Ha, kuruz, šenca, pasulj, kupus. Mislim da će taj tvoj talent biti od veoma velike važnosti sutra, ako je istina da stvarno moramo da lovimo životinje. Mislim da životinje What ne je- vole papriku. Dobro, kako ćemo mi sutra? Možemo da ih poturujemo. Ako mi serviramo papriku i oni sami uzmu, onda tehnički nismo mi. Zašto bi oni uzeli uopšte? Mislim da Aranđel može mnogo korisnije da obrađuje zemlju nego da pravi paprike. Ne, ovo je Moja. talenat. Paprika je talenat. Ovo je Ma sve kako? za što nam treba. Ovo je došlo iz duše, majok. Polovične informacije da treba da se love životinje. I imamo takođe polovične informacije da oni znaju da su nas špionirali. Takođe mi znamo da je neko nas špionirao, mada ne znam šta su otkrili. Jel imamo nešto Šta celovično? god ti sad rekla. Pored paprike. Onda legnemo svi rano, odmorimo se. Ja ću da nosim ove paprike, za svaki slučaj, to će meni da ide povereno, pa ćemo vidjeti. Birate da spavate, a? Pa, možda neko treba da ostane budan, za svaki slučaj ako nas neko sabotira. Uzet ću i šupat ću zavese sa prozora. Zarolat ću ih onako i natrpkat ću ih ispod vrata da ništa ne može da nam procuri tu. Ok, I baci mi jedan provjerit sleight ću- of hand. Pusti ti to Ovo mene. sam baš- Izgleda mi da si fantastično zatutkala. Super si zatutkala zavese. Znači, skinula si ih iz jednog trzaja i stavila si ih ispod vrata. Jurilija, tebi to baš i ne izgleda baš najbolje zamotano. Izgleda kao da je neko samo našutirao zavesu ispod vrata. Ja razumijem šta je telo da uradi, se čekat ću da se malo skloni, čisto da Koliko ne ti bih imaš helta? omela na ponos, da nešto ne vidi da se ja tu prepravljam, pa ću da prepravim iza nje. Jurilija, molim te mi pomozi.
Nemam ponos, to je okej, samo pomozi. 14-icom lepo uredno stavljaš sve ono, Girl work, make a dream work. znači long restovat ćete sad. Ja. Lagano se budite. Ovi koji su na straži vide da je jutro došlo sporo i maglovito. Prvi zraci sunca, umjesto da se probijaju kroz guste zavese, zablještili su vas bukvalno, obasjavajući vašu sobu zlatnim i crvenkastim tonovima. Odjednom se čulo zvono, duboko metalno, kao gong, i sluga u tamnim onako odorama je pokucao na Šta vrata vaše sobe i najavio: dragi gosti, probudite se. Prvi izazov počinje u Dunkenwaldu. Okupljanje je za 20 minuta u glavnoj dvorani. Doručak prvo Ajme, verovatno. ustaj vojsko. Kad kažeš vojsko, vidiš samo Andromedu kako se diže bukvalno kao vampir, onako, bum, iz horizontala odmah na 90 stepeni i počinje brzo da stavlja oklop. Lakše, nema ni doručak, nisu napravili, polako. Da se ja spremim, uzet ću lopatu pored kreveta. Okej, spreman sam. Jel ćete da ulazite lagano u... Pre Krećemo nego što polako. napustimo, postoji jedan mali problem. Jedno od plemena iste šume me možda lovi. Kazna za ono što sam uradio je 15 godina samice. A Definitivno još me nisu možda. našli. A si uradio crni žar. Jedna od svetih životinja je poginula zbog vatre i požara koju sam ja slučajno A ti si izazvao. Jel piroman. možeš ti to opet, da mi sad uložim nešto? Dobro. Ne znam koliko bi sudije dozvolile Da. kao takav čin skrnavljenja šume. Na skali od 1 do 10, koliko će te ubiti ako te uhvate? Na skali od U redu. 1 do 10, Imaš da li li to što uloviš ide nama ako ti umreš? Imaš li kanap? Kanap. Čovjek izvadi iz svog Explorer packa kanap. Kogod te ti juri, bit će zavezan za najbliže drvo. O, To je rešeno. okej. Hvala ti. Možemo da nastavimo dalje. A šta je za zmiju? Da, pokušat ćete sve. Zmija, kada kažeš šta je za zmiju, polako i štapa izađe zmija. Okle ti sad? O. Si ti isto ona ili si druga zmija? Ista zmija, samo sa glavoboljom. Andromeda će polako da potapše malu zmiju po glavi i da je da 1 point lay on hands, kao encouragement, kao podstrek da nastavi dalje. Opet ćeš ti to da radiš. Sad kad znamo da se vraćaš u život, pa lagano ćemo. Okej. Najgori je život je biti familijar. Možemo malo i da obiđemo levo desno, pronjuškamo šta ima po drugim sobama. Ja neću, onaj čovjek mnogo dobar domaćin. On je dobar, ali gosti drugi nisu. Neću da mu se šunjam po gazdinstvu. Ali Drugi Nije lepo. Nije šunjanje, Da se nego je vodi- šetnjanje. Ja volim da se šetam. Pa zašto se onda nisi šetala sa nama juče? Šetat ćemo se po šumi u koju ćemo da idemo sada. Ne zove se Sol i Biber za džab. Ajme. Ulazite u glavnu halu, jel da? Da. Vidite ostala 3 tima kako se okupljaju i zasedaju za stolove. Vidite da ima neki skroman doručak za razliku od sinoćne gozbe. Onako imate slaninu, hleb, poneku povrćku, seoski jedan jak doručak. Sjepni sendvič od slanine i još slanine. Uš! Vidite da je tron prazan. Na one stepenice, na ono posulj ispred trona, izlazi onaj bibliotekar od sinoć i kaže: učeni i hrabri, danas započinjete prvi izazov. Dunkenwald čeka one koji se usude da kroče njegovim senovitim stazama. Njegovo srce su zveri i bilje, mana i otrov. Vi ćete ih tražiti, loviti i donositi nazad kao dokaz svoje veštine. Obične zveri donose manje bodova, retke zveri i magijske nakaze donose više. Biljke, kristali i retki sastojci daće vam neke bonus poene. Ali znajte, poeni se ne dobijaju samo za krv i za lov. Ako uradite nešto što se sviđa našem vladaru, možda budete i nagrađeni. To se sviđa. A ako donesete nešto živo, a ne mrtvo, bit ćete nagrađeni i više. I da nađem živu životinju. A di ti je domaćin? Gospodar spava, Ako. sinoć do kasno ima Dobar neke čovjek. obaveze. Bože, koja lenčuga. Dobro, ne diraj čoveka, Svaki mnogo korak dobar u čovjek. šumi bit će praćen. Hronika će pokazati ko je bio najjači, a ko najplemenitiji. Lov počinje u podne, što je svega par sati udaljeno. Žari će da pita životinje koje ovdje dovedemo žive, da li će biti puštene na slobodu posle toga ili... Gospodar ima Direkt. svoju kolekciju životinja, tako da bit će čuvane, negovane i zbrinute. Okrenut ću se ka partiji.
Mislim da bi najbolje bilo da ovih par sati prevedemo istražujući šta se u stvari nalazi u tim šumama, znači O, da odemo do biblioteke, da odemo do nekih ljudi koji rade ovde, ali bolje da se što više pripremimo mentalno, sa znanjem, nego sa oružjem. Filip je za biblioteku da ode, da vidi možda naći neke bolje mape. Žare tim biblioteka. Ne u biblioteku, ne znam da čitam. Dolazite do biblioteku. Možete mi baciti jedan investigation i perception check svako od vas. Dobro, sačuvajte Ili je to i za bench. poslije kad budemo u šumi, sunce vam je. Znači, biblioteka je prazna, nema ljudi, Jurilija. Nalaziš na enciklopediju sa životinjama, herbarijume, stare dnevnike lovaca, tako da imaš pristup tome. I kao partije dobijete jedan knowledge point. Ti sa 28-icom, kako otvaraš knjige, listaš ih, nalaziš jedan ključ koji kako ga pipneš, otvaraju ti se polici ispred tebi, otvaraju se vrata. Će pogledat levo, pogledat desno, ući unutra. Bacit ćeš mi jednu D100, 86. Sad ćeš da mi daš sekundu samo da pogledam u table. Nalaziš Living Vine Bracelet, odnosno u obliku pijavice šumske, one kao lijane, narukvicu, koja ti sama izlazi iz prostorije ka tebi, attunuje se na tebe i daje ti plus 2 na stealth svaki put kad si u šumi. I bukvalno te kamuflira uz vegetaciju. Žare nalazi neki stari herbarijum sa biljkicama i vidi da postoje neke lekovite biljkice u šumi. A što se tebe tiče, Jurilija, pa jel ima, ćeš izađeš napolje, šeš po dvorištu ili ćeš vidiš po... ono, prošetam malo hodnikom, vidim da li ima negde neka posluga, negde neko da radi. Ne laziš na dve spremačice. Ok, prilazim i kažem, dobar dan, mi smo ovi avanturisti što idu danas na onaj zadatak veliki, znate. Bio je fantastičan doručak, hvala na doručku puno, to je mnogo lepo od vas. Jeste vi spremale? Aha, ja, hvala vam puno. Pa ne, to je glavni šef Dietrich spremao. Mi samo čistimo. Kako mogu da vam pomognem? Iskreno, fantastično radite posao. Zavese su bile fantastične. Izuzetno mekane zavese. I opeglane i super su. Znate li možda što se tačno misli kada se kaže da impresionira se vaš gospodar sa nekim stvarima? Kako to tačno može da se izvede za bonus poene? Pa, voleo je sladoled koji mu je napravio šef pre neki dan, iskreno. Bourbon vanila sladoled je prilično dobar, ali ne znam da li to možda nađete u šumi. Ako nađete zlatne borovnice, to može da mu se svidi. Zlatne borovnice? Wow, to zvuči baš fantastično. Šta je to? Pa, kao borovnice što su zlatne i svetle, kad ih pojedete, smejete se. O, Nama je ponestalo i nemamo baš zadnjih par meseci, pošto šuma je malo opasnija. Bruzer medvedi se šetaju češće i baš su opasni. dakle, on voli te bobice. Jel voli još nešto onako iz Apsolutno, šume? idu fantastično u sladoled. Pa ima raznih leptira koje skuplja. Da, dobro, to je super. Nisam baš bliska sa gospodarom, znam šta mu služimo za ručak. Dobro. Jel voli vaš gospodar ljuto možda? Nikako. Kaže da je bljak. I onda se naljuti. A kad se naljuti baš i nije fin. Dobro, mislim ne birate vi za koga radite rad. Hvala Najveća puno. je čast služiti našeg gospodara. Da. Pa, bolje ne znate. Okej, doviđenja. Doviđenja. Vratit ću se u biblioteku. Kakav to muškarac koji ne jede ljuto? Ja imam neke informacije, moramo da tražimo bobice, medvedi jedu bobice, mi tražimo bobice. Nađemo medveda, nađemo bobice. Možda da možemo i leptira da nahvatamo. Kada spomeneš leptire, da li bi Žara mogla da se seti kakve leptire su videli sinoć kada je onaj mali bacio tu magiju? Bacanje history check. Oh my god. Holy wow. shit. Podsjetili su te na eksploziju. Leteć. Jako strašan leptir. Mogu ja dodem u kuhinju da navatim neki sandvič, nešto za put? Pomaže Kako ulaziš sol. u kuhinju, vidiš velikog kuvara koji sprema ogromno prase i peče ga na ražnju. I kaže, koji si bre pa ti be? Pomaže sol, ja došao po neki sandvič. Evo, ja sam ti ovi od Aureliona. Aureliosa? Taj. Pa koji ćeš mi ga moj ti ovde be? Umeši ti da kuvaš? Ume li da kuvam? Ja ti tako ražnje na prasetu obrćem svaki drugi dan. Dedar, imaš i neke začine nešto da me raspoložiš, ovi pojeli sve sinoć. Pravo da ti rečem, nema ništa dođe dobro. Imam ti ovu ljutu poprčicu što sam uzeo, napravio ja.
Vidi kakav. A, ljuta li je, ljuta. Uš, a? mala moja pravo đavo. Da ti rečem, slušaj, ako ti meni daš te ljute paprike, ja tebi mogu da dadnem jedno suvo meso da si poneseš tamo da imaš u šume. More. Ajde, daj, 10 paprike bar. Evo tebi ove dve pršte, pa se nosi ti one u 3, molim, More. ajde, evo ti, jezero. Ko je? Razmenite se dobrima. Dobijaš pršutu od divljeg vepra šiljastih kljova. Kad je pojedeš, vraćaš sebi 1d4 health. Imaš ih 2. Ajde sad, jedeš tu slamku. Aj. Šta si ti neki ratluk? Aranđel. Jeste. Da. Drž tu pršutu i nosi se u 3 lijepe šargarepe i ti ona šargarepa, one 2 tvoje šargarepe naranđaste. Baš te. Faljavi lijepa. Prijatno. Imate fontanu ispred i bukvalno vas spremate se, svi su izašli. Izaći će bibliotekar i reći će srećan put gospodo i ima da mu izađe magija iz ruku i samo će da tapne. I kako tapne, kako otvorite oči, ono kako trepnete, oko vas se pojavljuje ogromna gusta borova šuma. I trenutno se nalazite u Dunkenwaldu. Ovaj je mnogo zajeban. Zraci sunca jedva prodiru kroz borove, sve je tamno. Tupnut će 2 puta u zemlju i izbacit će onaj reaction što ima da bude malo svetlo. Zna ko od vas da čita mapu? Ako piše lepo, znam. Pazi, ja ne znam da ti čitam. On preda mapu ko će. Što ne bi samo pitali neku vevericu ili nešto ovdje da nam kaže gdje treba... Ko će da pita vevericu? A što ti ne čitaš mapu? Žare, A hoće da trči malo naokolo, brate, pusti me, nisam dan. A ti trči ja da ne bi ja. Okej. On će predat nekome mapu i pokazat na jedan dio mape što bi možda trebalo nekih pola sata da se dođe do tamo. Andromeda će da uzme mapu i da proba da je pročita. 17, uspevaš da čitaš mapu. Vidio si da je Žare obeležio da na severoistoku imate određene životinje koje vrede dosta, odnosno vukovi sa iskrivljenim rogovima. Zašto ne bismo tražili medvede? Nađemo i medvede i bobice i oba vrede. Može. Lovimo medvede. da li bi mogao da bacim survival kako bi Žare prilike od ove pozicije gde smo da se snađe gde, pošto ovdje žive... Možeš da baciš i možda iskoristiš onaj jedan poen koji ste našli iz biblioteke svojim dobrim traganjem da dobiješ advantage. Ajde ti, veverice moja, slatka fićo. Dok se oni kreće prema tamo, ja ću okolni prostor da izvidim, pošto mogu 120 feeta po turnu da se krećem. Ono što znate obojica jeste da se nalazite na jugoistoku same šume, ka samoj granici prema Gvozdenoj marki. I ono što ti znaš sa 26-icom jeste da Bruiserbearovi su na samom severu šume. Da li on zna nešto o tim bobicama? Žare bi onda najvjerojatnije predložio da odemo prvo do ove lokacije, da vidimo šta možemo da uradimo tamo. Mislim, ono velika je šuma i moje pleme koristi one mountove. Da li ima neka slična životinja blizu ovog područja koji bi mogli uz pomoć, pošto ja i... Sve životinje ovdje su ekstremno divlje, nahranjene manom, jer sve biljke ovdje su pune mane i prilično su teritorijalne. Vidite Andromedu kako ide, ako mogu da nađem neku malo samo prostora više, izvadi 4 krijela koplja, zabije ga u zemlju i kako se ona polako pomera i uzdiže koplje, ispred nje u krugu počinje da se stvara veliki ratni konj u punom oklopu sa plavim detaljima i plavom grivom i crvenim očima. Mislim da taj konj možda nosi 2 osobe, eventualno 3. Dok ona kastuje ovo, ja ću da ritual castujem Speak with Animals. Taj njegov ritual izgleda tako što će Aranđel da ako klekne i da krene maže lice zemljom. I počet će da se dere ko svraka neka. A šta ću ja u stvari da probam da uradim je da sa Speak with Animals probam da pitam ove ptičurde oko nas, alobe, treba mi pomoć. Koji god od vas dođe će da dobije mnogo zajebane semenke. Sve zajebane! A konjići i veprovi i međedovi. Ima vepri! Kude? Ajde, za semenke, ajde. Ok, da se ne deramo na glas. Ima tu na nekih 500 metra od vas jazbina od divlje svinjčuge, ogromne giant boar. Hvala, i ponudit ću toj svraci ove semenke ljute papričice.
u onom pravcu divlje svinčuke. Iz daljine čuješ kako papci udaraju u tlo, čuješ frktanje i lomljenje grana. Pogledat će ka tom pravcu, pokazati rukom i kaže divlji veprovi stižu. Kroz Da. par sekundi vidite ogromnog vepra veličine maltene konja sa čekinjama poput crnih koplji i ošnjacima koji svetlucaju od jutarnje rose, onako kako se preliva ono malo sunca što prolazi kroz ove krošnje. Zamolio bih vas da mi bacite initiativ. Ide svinče prvo, kako ste poređene vrli? Osetio je ka njemu. suvo mesište ka tebi. Pa da. I ima da se zatrči svinčuga ka tebi, pošto je udaljen 30 feet, ima da se zatrči svih 30 feet. I probaće da te sapne. Onda da li te 19 pogađa? Da, imam košulju. Imam ja 2 komada pršute od divljeg vepra kod sebe. Sad ću da imam i 3, ne brini ti ništa. Ako hoćeš, možeš kao reakciju da rageuješ, to da znaš, to je ono, moj homebrew. Ok, može. I baci mi jedan strength saving throw. Ako kao sviče se pretrča, vidite da ovom aranđelu malo onako postaje tesna ova košulče. Strength saving throw. Da. Dođi. 23. Succeeduješ, nisi knockovan prone i primaš 28 damage na pola. Šta se budeš? Ja, i će ti probati da te podigne gore, ali vidiš kako rukama mu malte ne suzdržavaš ove kljove i držiš ga. Sad je vaš potez. Ti ćeš da probaš da mu pričaš nešto, pošto Animal ovo, Speak with Animals i dalje traje. Šta se budeš, ja da ne bio? Sačekaj. Gore ćeš gore, hoćeš gore, znaš li ovde, daj orasi. Čujete aranđela kako govori. Orasi, daj orasi. Oće orake. Rasi desu. Ja mogu ja da pokušam da ga malo zamajavam pričom. Da li možda imam advantage zato što pričam svinjovski? Držat ću ga tu, zagovarat ću ga i okrećem se ka Žaretu. Imaš li orake? Orake oće. Žare samo onako klina glavom i beže odatle da traži najbliže orase u šumi gde zna da su. Okej, znači, Žare, ti ćeš mi baciš jedan investigation ili nature. Ićko će isto da traži orahe. Ajde, ja ću, Mislim da mi njemu je- ne ide. Sa 14-icom uspevaš da dobijaš jedan counter ka sukcesu. Na drvetu, kako se penješ, Filipe, penješ se uz drvešte, pošto si onako brz sa svoji daggeri, i grabiš par oraha gore koji su veličine kokosa. Da gađam pored aranđela. To je Basim jedan athletics check, Aranđele, vidiš kako doleće pored tebe oras. I Jurilija, ništa, Andromeda, ja šta držim vas ovo radi? čudo. Ja uzimam orah tu i dodajem aranđelu. Pa s kojom rukom da ga nahranim, da mu držim kljove? Okej, ja ću da mu napijem od orahu. Handling. Well. Pa, bukvalno, kako ovaj drži, kaže, Munch on these nuts. daj, orasi! I ubacuje, brate, ova orah u usta i kaže, Da. imaš i još orasi. Imate Jebi, 2 jebi. sukcesa, fali vam još jedan. Andromeda, šta ti radiš? Pomagaj. Ura morak u usta, očigledno to je... Odakle ti orah? Jedan je skinuo. Da, imali smo samo jedan. Češkaj ga. Počeškaj ću divlju svinju. Pomazit ću ga blago. Okej, baci mi jedan animal handling. I on je kao, brži. I sad je na potezu ovaj. I on će kaže, daj još orasi! I će proba da te sapne, roste. Dobro, promašujete desetka, verujem. Držiš ga onako, solidno ga držiš, brate, ne mrdaš ga. Ne mrdaš ga Gledam ja onako, u ne njega, daješ mu da gleda on mrda. u mene. On je pametniji od mene. Ajmo, tražite orasi! Još orasi, Jel dalje, Ajmo, jel treba na novo ajmo, orasi ili... 11 nisi našao orasi. Strašno. Našao si korenje neko tu. Gorko Ček, jel mora nove orase da tražim ili... To je Uđi me, Ajde. našao si 2 velika orasa, jedan čak svetluca, onako naranđasto. Bacam ovaj što ne svetluca. Orasi! Uuu. Ja. I Sada spali ja s i drveta. lome se orasi ispod drvo. Oba. Ili će neko od vas dve da mu pomogne da prenese orasi? Treba vam Ja. jedan athletics check dobar. Andromeda, Jedan vataj plus orahe. 4, mislim da je... Ajde. Opa, trčiš i skupljaš orasi dole, grabiš ih onako i ovaj polomljeni po lutku, tvrdi oras, voćka čudnovata, pade pa se polomi. I Bacuj vam. donosiš ih Jurili. Jurili, ćeš ti da ga nahraniš? Hranim ga. To sa onim svetlećima. I jedi orace. Orasi. Ajmo advantage, pošto je svetleći. Pa, Opa. svetleći oras. Jedaj orahe. Vidiš kako ga automatski smiruje taj svetleći oras. To je zapravo coconut of calmness. Kad ga pojedete možda spavate 4 sata kao da spavate 8. Joj I bre. sad će najsmireni, će kaže, ako imate još orasi, ću ve pratim, ću radim ovo ono. A za to se ti zoveš vepar, će nas vepratiš. Ću Kako vas se zoveš, ja da ne vepratim. bio?
Gojko, koji bre da se smirio, koji ima orasi sve može. Orasi. Čiča, ima li još neki orasi? Filipe, jel ima još koji orasi? Ali ćemo usput Slavo, to. ne nalaziš više orasi, ali će nađete u... Biće Ja uskoro. se okrene ka Gojku. Biće, će da bide. Ono što možda radite sa veprom jeste da kanapom nakačite teret na njega, tako da umjesto da nosite delove životinja, koje možda ubijete ili možda ne, na ruke koji vas usporavaju, dobijete mounta koji ne možda jašete, ali možda tovarite sa kože od medveda, kože od vukova i... Aranđele, pitaj ga, zna bobice da su. Bobice gde su, znaš li? O, ne smem ja tamo međedi, oni strašni Naši gde su leptiri, ja da ne bio. strašni leptiri, ne znam, neću ukažati. Pa kako znaš da Ja su sam strašni ako ne znaš gde su? Pojeo mi oca leptir, dobre Možda monstru, pojeo mu oca leptir. metar velik leptir, bez ste normalni. Dobro, Gojko, dobar si ti bre vepar. Leptiri su opasni. Samo ti daj jednom dnevno orasci, sve može. Znači dobio si za 2 dana onda. Moj me zajebališ sada, Gojko. Ja i dalje kažem da mi tražimo medvede, ali moramo da smislimo neki način da odemo tamo brže, 12 sati je mnogo. Žare možda se pretvori u Warhorse isto. Ček. Žare Warhorse-a... Ja mogu da trčim cijeli dan, meni to nije problem. Pazi ovo. Znači, Šta moraš ako žare Warhorse ti imaš Andromeda. na njega konju? Da, Ne, ovako. Filipe i znači njih dvoje na Warhorse-a, ja ću ovako da trčim i Andromeda ima svog konja. ali na svakog konja Znači, stanu po 2 čoveka. Ti Ten- Đari, ja ću- Mora neko novo do Gojka. ti Žare, ti znaš da ti je činiti, transformiši se, Andromeda, ja idemo na njenog konja, a vi se dogovorite. Koliko Gojko može da bude u wild shape-u. Čuj mene Gojko, Žare 4 sata, pa onda mora short rest i onda 4 opet. Stignete 80% puta za 4 sata. Ja ću da recastujem konstantno Speak with Animals, da pričam s Gojkom. Da. Ako mogu da ga ubedim da mi kaže da je leptir. Bacim vam persuasion. Prirodna 20. Jebem ti sunce. Gojko, brate moj. Leptir se nalazi u pećinama ispod Bruiser Bearovih jama, gdje je konstantan mrak. Šta on voli da jede, Gojko? Verovatno jede divlje svinje, To se podrazumeva. tako imamo i bait. Da, imamo u sklonit ću pršutu od Gojko. Izvini, Gojko, brate, nisam ja, to ona budala iz palata. Koji je naš plan? Šta ćemo da radimo sada? Idemo direktno na medvede. Dobit ćemo Medvede! leptira, nakon Medvede! međeda. Medvedi, Dobit bobice, ćemo paletine. međede, Ne, šiš. ne, slušaj. Nahvatamo bobice, sa bobice prepitomimo medvede i sa medvedima prepitomimo leptire. Pola nahranimo, pola uzmemo. Dobar plan. To Znači, je. trebalo bi da se fokusiramo i na borovnice, dok putuje, ne bi trebalo samo da Borovnice idemo... su tek na severu, nahvatamo medvede sa borovnice. I onda leptire sa medvede. Ili sa Gojka, vidit ćemo. Mislim da Ne je diraj dobro. Gojka. Neću reći da si rekla, ali nemoj ti se ponoviti. Koliko je vama uvaženi član ovoga tima? Ovde je pitanje države, pitanje opstanka sveta. Jedan Gojko, manje više. A i Gojko je deo svijeta. Slažem se s Aranđelom, svaki život je važan. Ok, onda ćemo da sa Aranđelom bejtamo leptire. Ja se slažem. To nam je plan. Publiko, jeste živi, jel vas nismo smorili?